game 2, u stvari game 4 jebate. Game 4, tako. Igram protiv Malphitea na topu, mid njihov je Ziggs protiv Cassiopeia, jungler Elise na Kha'Zix i ovo dvoje možete vidjeti. Protiv Malphite igram. Biće ovo teško, brate. Kakav fight. Kakav fight. Evo vidio ovaj pederski skin. Šani se. Pink mi je omiljena boja. Imam i problema sa pingom, 73 ping, lepo. Lepo, lepo. Naravno će biti zanimljivo. Ne znam da li se te budu za Fervor ili Thunderlord protiv ovog lika. Ja mislim da je Fervor bolje iskreno čekati. Ma da, bolje je Fervor, 100%. 100% bolje. Ajde vam, minioni mrtvi, gledaj, ne vidi me niko. Notice me, minioni. Evo ga ovaj, narkoman. Koliko HP-a ima, materno jedu. 250 pa dobro. Imam više od njega. Da li sam vam više mini? Moram pasim, ovo je pasim, pazim, on ima na njegov mrtvi. On umaga da mi smanjuje attack speed. To govno, to kad udari u zemlju. Jebem ti familiju. Gledaj. Evo, pocepi sam sad. Samo još stano dobijem. On mana nema. Ja mislim da si ti, brate moj, mrtvi. Mater ti jebem. Omaši ga. Jungler im je Elise. Samo ne znam da stavljam gameove koje gubim, to me zanima, znači to napišite u komentarima. Pošto ne znam da li je to toliko zanimljivo kod feedom nekad ili otkud znam, loš game bude. Ako budete htjeli neki tutorial za Riven nešto, mislim ne za Riven, za LoL ovako. Uopšteno, ako budete htjeli nešto, samo napišite. Gle, svu manu je potrošio. Kakav noob. Jer me više mini na mene jebem ga usta. Sad ćemo to da skinemo, samo ovaj shield mora da mu sjebim. Neću se bijem s njim, pogledajte koliko kive je ovdje. Ovaj dečko je stvarno priglup, a ne, Elise mi je tu negdje 100% čim sam bio samo. Tu mi je Elise negdje. Moram gledam šta on radi. Ako je krene žbuni, ako on krene na mene, znači da je Elise tu 100%. Ne, još jednom sam udario sam. Ubiću te.
Ma da, idem B. Aha, vidite koje cepanje na botu, baci TP i cepamo s njima. Ajmo. Pa da, slepci, slepi. Slepci, slepi i glupi. Nemam TP sad, jao. Dobro imam cooldown. Nigdje se ništa, au, Infernal prvi. To treba se uzeti. Ovo ide na Sunfire, izgleda prvi item. Ne. Pa dobro, sve sam ih uzbukvalno. Sad ću ja pocepam ovog lika, samo se približi. Ja ću pušao lane, šok, tu je negdje 100%. Tu me čeka 100%. Ne bro, otišao je B. Ili otišao B? Jest. Ma da, mogu se cepati s njim. Polako. Polako, da li ću... Oho, pada mi FPS. Beži bre, konjina. Ne mogu mininu da udarim, šta je ovo? Kako ovo nisu? Šta je? Nemaš mane? Sad ću ubijem ili gledaj sad. Sad ću da je odvalim. Evo, tu je radi Grompa. I ono nam idu jebut. Šta si ti uradio upravo? Baci ulti, stao mjesto. Taman wave koliki je. Dobro, nije nešto veliki stvar. Ne, mrtav sam. Šta radim ja, jao? Kakav sam debil. Stigamo levelu, jebem ti mater, i u farmu. Ima TP.
Ne mogu ništa, ne mogu da gubim, sigurno sad. Moram da ganko mid, moram da roam. Nemam, gdje je 20 tepe? Ajde, bati sad da bi ništa uradili, svi su low. Ovo je veći level od mene. Ja mislim otišu B, nije. Ja ne, ali izvoli, taman. A, ima je potijeno, dobro. Pada mi FPS nešto, za šta je ovo? Kako glup lik! Neću pušujem, nema Zixa, nema ni Elise. Pušovat će se ranj sam. Ovo uzem ovdje, da li da uzem sad, mada. Odmah kapujem cooldown. Ne znaš šta mi je s FPS-om, ne znaš šta da trka kurac. Kako ide među, bravo, nam je dobar ult. Opet mu šauram unutra. Evo ga je lik. Stigao sam ga u farmu, ma da. Elise je preživala. Koje sam se reći sada je na vuku ima? Nije. Ode mi COV, vidu pičku matru. COV mi je pao, ne. Jedno to i dalje.
Mnogo loš TP, od strane ja. Udri tower. Ne. Pa da, to će biti Rezbola tower. Ovo je kumro isto. Znači on buđe armor. Je li ovo armor? Nije. Da, ovo ili nemaš šta da uzmeš. Cijelu džunglu si ti pokupio. Jebote, pas. Sad će mi dođi dole 100%. Oće. Vidite kako ide? Krenuo je za mnom. Krenuo je za mnom, znači da je tu negdje Elise. Mamu ti jedan. Kad bi krenuli mene, sam mi se flašao na likušu, prevrno bi je, znači odvalio bi je. Sad ću da ga ti ponovno. A nisam mogu da bacim, mrtva igrica. Da kupim Guardian Angel lobby. Ne. Uzimamo Last Whisper. Pa ćemo ovo. Sad da li da uzem Titanic ili Hydru ovu normalno? Uzet ću Titanic pošto nemamo tanka nikakvoga, ja neću biti tank, bit ću samo tankast. Ja ću na mid idem dok ne otvorim ovaj prvi tower. Sad se flashom na Zigsa, znači na glavu ću se flashom, gledaj sad. Gledaj sad. Opa, ovdje. Ovo gledaj. Dobra stvar. Look at the cleanse, look at the moves! Faker! What was that? Aj bre. Neko doći vam. Gdje ćeš Kazik sprečiti? Odvalit ćete lukuša. Mater ti jedan. Kakav ulti mladoga roleplaya. Ne mogu da bacim ovaj
Nisam teo da uzmem kill. Gledaj sad flash. Gledaj sad play. Ma da bre, udri ih bre. Tuči ih. Tuči ih. Ljudi ovo, šta je ovo? Zašto delim 30 true damage-a toweru? Šta je ovo, zmaj neki, a? Ne, red buff. Zašto? Doći će mi neko garant. Ja ovog Malphita ne da mogu da pocepam sada, ne da mogu da ga iznabadam u glavu, nego ne znam. Gledajte sad. Što radiš be ludače? Oko me glupa ta treća magija, ja ne vjerujem. Ko cruiser, Infernal? To njihov, gledaj oba imaju. Imaju dva Infernala, GG brate. Gubimo ovaj game, 100%. Imaju AP. Ovo je isto, šta je ovo, znači mora se uzme neki Hex Drinker. Uzet ću ovo isto. Čekajte, Lassiter Hex Drinker i posljednji item će da mi bude ili Frozen Mallet. Ne mogu da sam Sterax Gauge. Zato što ne ide s ovim itemom. Samo će jedan raditi. Imam Titanic Header, zaboravio sam. Gledaj što laže gdje si vidio? Sada ne iskuču da ovdje je samo ovako. Bam. Pa da, ma nisu me pokidao. Otvarajte bot. Ne, zašto nisam preskočio tower, šta? Pade mi, no. Da, nema šanse da odbrnimo to. Recaluje se ovdje 100%, evo ovdje. Da, tu je. Aj bre, nemoj da me... Kakav sam debil, sve sam uzeo.
neke helte, da imam nešto, da ne znam ja. Ili uzem Deadman's Plate, ma da, Deadman's Plate, znači, ajde. Ne, što pričam ja? USS, bro. Mercurial, Scimitar. Znači, item u gameu. Ja imam osjećaj da ćemo izgubiti, ne znam zašto. Fuck, neće da radi. Dobre. Otvarajte mi. Finish, to je to bilo. Dok je gabatica što... Gle sad kon... Šta? That's it, TP. Bar neki stavi. To je to open mid. Mi smo završili game. Da li mogu brane? Mogu da odbranim. Healuj me! Radite nešto jebote. Što imam osjećaj ćemo izgubimo game i jao. Daj uzmite jednog infernala verujem. Ukršće ga. Dobar flash ult od Malphite'a. Ja mislim da je digao. Ne mislim, vidio sam da je digao samo jednog. Evo Kha'Zix se rešava game. Bam. Soma i po health skida iz treće magije. Cepaj njega, ko je ostao živo, nebitno, ko tiže zašto game završavam ja sam. Tuči ga, bre. Da. A boli me dupe za inhibitor, taj game da završim. Ne budi glupa, Caitlyn, tower udaraj. Ne budi glupa. Udaraj tower.
Udaraj tower, ja. Da li, bože da je tu. Čekaj, šta oni se pokušaju da završi game na koncept, šta? You shall not pass. Dalje nećeš moći, proći. Ajmo neki pressure na to. Ubit ću ga 100%. Jebate kako niste ti jeba. Ne, znao sam bre. Koji damage ja djelam. A moramo stavljamo pressure na bot. Otvorio mi se inhibitor, ja. Ja nemam nikakav light steal. Kako uništio sam? Kako mogu se flashom na njega. Ne možemo ništa da radimo. Počnite fight. Ne mogu da bacim ništa. Ne mogu, kakav Steam imaju, ja ne verujem. Eto, izgubili smo game. Alo. Ovo velik 2 shotuje tower, šta? Ubite njega, morate da ubijete.
Je Caitlyn ono? Ali otko znam da idu sad? Koliko su loši ovi likovi, ja ne znam stvarno. Neko mora da ubije njega. Ajde, pomoći mi, da radimo nešto. Od nema jači Elder mnogo. Gdje ćeš da ga ubiješ? Kojim čudima? Gledaj ovo. Samo tower udaraj. Ajde, kuđera. A Caitlyn može odbrani 100%.
To trova. A, pa mrtav si. GG. Mnogo su loši likovi, ja ne znam. Ove, ajte se najgori, ovaj Kha'Zix glupi. Gledaj, samo zamke nastavio. On prolazi, on nastavio. Ovo će minioni ubiti. Šta radiš, nesrećo? O. Ne mogu, pogledaj koji si. Ne mogu se flašiti, ne mogu ništa. Imala mi kao, nije iskoristila. GG. Da. Ne mogu završiti valjda. A gdje nam pogled? GG. GG. Mrtav tim, glupi, retardiran. Nema veze. Jaaaa. Bit će bolji sljedeći game, valjda. Hvala što ste gledali.